vama zrela, jedna inteligentna, lepa, kulturna devojčica, što je za današnje vreme zaista raritet. Evo, prvenstveno želim da se zahvalim Mojketu što je pristao da snimi sa mnom pesmu. Meni je drago što je ovo moja prva autorska pesma, a takođe i moj prvi duet. Mojke, kako si ti reagovao kada ste pozvali? Evo Maša kod je već pisao da... Ja sam onako, kad sam čuo prvi put pesmu, to je prvo sam dobio poziv od Mašinog tima, gde sam onako bio skeptičan, jer ipak je mislio sam da devojčica me zove da snimimo pesmu, ja sam mislio da će to biti dečija pesma. I kad sam zapravo čuo pesmu, kad sam zapravo video o čemu se radi, kad sam upoznao Mašu, ja sam Mašu znao preko TikToka, ali nisam bio upoznat sa njenim radom, oduševio sam se. Oduševio sam se i kako je generalno rad na pesmi išao i kako smo se dogovarali, svaka odluka je bila zajednička i jednostavno baš mi je drago što sam deo projekta i mislim da možemo još jednu pesmu napravimo slobodno. Mislim da će to biti okej. Kakav je sad plan? Uopšte, Maša, evo ti imaš 12 godina, sad ćeš napraviti 13. Mlada si nekako, rekli bi ljudi za ovaj posao. Je li škola na prvom mestu i dalje ili ipak planiraš karijeru da već sada gradiš? Škola i dalje na prvom mestu, ali pored škole, naravno, radim nešto što najviše volim, a to je pevanje. Jel planiraš neki, recimo, nastup da imaš u narednom? Maša, glede kamere. Pa biće sigurno, sad kad to ne znam. Ali čekaj, ti si mlađa od Cece. Ceca je počela zele, sad ćeš mi ispraviti ako grešim, 89, ali tako? Pa da, ona je 89, Dragana Mirković sa 14, ja mislim. Da, znači 14-15, a ti imaš 12. Ne, ja imam sad 13. A, imaš 13. Što znači da će biti veća zvezda od Ceca, ako Bog da, mislim, pošto je krenula ranije, tako da to je moje predviđenje. Ja sam inače krenula samo sa 8 godina. A kako, da li, ko te su roditelji od početka podržavali? Šta je uzrokovalo to negde, mlada si da sa 8 godina uđeš u svet koji nije ni malo, da kažemo, naivan i koliko su ti, ko ti je zapravo najveća podrška i ko ti daje smernice kako da se predstavljaš u javnosti? Najveća podrška su mi roditelji, ali moram da kažem da talenat su otkrili u stvari nastavnik iz moje škole. On je otkrio moj talenat i tako sam ja jednom krenula u školu i evo sad imam čak 6 svojih pesama. Šta su ti rekli drugarice kada si rekla da ćeš sa Mojketom snimiti duet? Nisu mogle da veruju. Šok. A nisam ni ja. A recite, pošto Princ je ovde i pomenuli smo Euroviziju, da li možda ti, Maša, ili možda i sa Mojketom neki sledeći duet, imate te neke pretenzije da tamo nastupu? Nikad se ne zna. Da, nikad se ne zna, mislim, nama su dosta, kad smo objavljivali na TikTok generalno pesme, pričali su nam ljudi, dosta komentara je bilo zašto ovo nije evrovizijska pesma, podsjeća, ima taj zvuk, ali eto, što da ne, neke sledeće godine možda. Samo pošaljite tamo. Šta kažete? Samo pošaljite pesmu, pa onda... Pa da, okej, sredit ćemo nešto, okej. Mašo, čiji rad ceniš od ljudi iz sveta muzike? Iz Muzičkog sveta? Pa ja podržavam svakog, ali eto da kažem... Koga bi izdvojila? Koga baš volim da slušam, možda Mariju Šerifović. Baš ima prelepu boju glasa i prelepo peva i baš volim njene pesme. Maša, tvoj talenat je čuo mnogo ljudi, generalno preko društvenih mreža, ali takođe si i pevala pred nekim poznatim ličnostima, evo sada i pred Princem. Čiji stavljate onako pamtiš, zato što su svi onako pohvalili i rekli ti neke osobine tvoje i slično. Ko ti je bio najupečatljiviji? Pa iskreno ne bih znala, zato što svi su mi dali neki ličan savet koji ja pokušavam da primenim kod sebe, ali možda, eto, izdvojit ću Željka Joksimovića. Kime si imala najveću tremu da zapevaš? Pa ja inače generalno nemam tremu. Trema mi je bila kad sam prvi put izašla da pevam, ali možda kad sam pevala pred Tošetom. Pred Tonijem Cetinskim. Da. Mojke, reci nam, videli smo svi onaj snimak sa kartinga da si poslao Sandru Afriku na dejt. Jeste. I uspeli ste skupiti 10 puta više lajkova što ste tražili. Je se desio taj dejt? Pa na TikToku imamo 120.000 lajkova, što znači da treba da izvedem na 12 dejtova, ako ćemo da računamo. Sandra na Maldivima trenutno trebalo dođe na promociju, žao nam je što nije, ali nadam se kad se vrati da ćemo otići. Ja ću vas zvati rado da to snimimo sve. A gde ćeš je voditi na dejt? Eto, 12 dejtova, možeš mnogo maštoviti, mnogo veliki budžet. Ja mislim da Sandri nije bitan budžet, mislim da je Sandri bitno kakav sam ja kao osoba i mislim da će ona to prepoznati. Reci mi samo da li ti smeta u gradu kada te sretnu i kada ti kažu eno goni sa TikTok?
Pa u principu, da, dosta predrasuda postoji na našim prostorima influencerima zbog raznoraznih influencera koji propagiraju jako, složit ćete se, ružne stvari, da ne govorim sad koje su, znamo svi koji su to influenceri, ali ja se trudim da kroz sport, kroz muziku, projekte kao što su ovi pokažem da postoji drugačija vrsta ljudi, ajde da kažem, na sceni. Maša, ti si mnogo mlada, gde vidiš sebe za 10 godina što se tiče karijere? Vidim sebe definitivno u pevanju, šta će da bude ne znam, ali pokušavam da napredujem što više mogu. Ok, sad evo, probao se sreći u muzici i to, jel planiraš nekada da nastaviš tim putem, onako ozbiljnije da se baviš? Pa meni je od uvek bila želja. Ja sam inače išao kao mali u školu pevanja Marije Šerifović i poznajem Mariju kad sam bio mali. Marija me pohvalila tada, sad da li bi me pohvalila sada, ne znam. Ali ja bih volao, što da ne, ovo je možda neki početak uspešan. Mojci, malo pre si baš istakao kako si snimio pesmu sa Mašom, baš iz razloga što ne voliš neke stvari koje se propagiraju danas u pesmama. Postoji neka saradnja koju bi želeo da ostvariš u narednom periodu, a da je možda, da kažem, realnija po tvojom mišljenju? Realnije u smislu... Dostižnija. Ovo je definitivno ono što ja hoću je nedostižno, ali što se kaže veruj, nikad ne znaš šta može ti se ostvari. Moja lična želja je da mi pesmu naprave Džala i Bub. Ja bih to baš volao onako lično. Ne znam koliko je to dostižno, ali eto, poželite mi sreću. Se isplati influence u našoj zemlji? I koliko može mesečno da se zaradi? Okvirno. Što se zarade tiče, to je sad sve, ajde kažem, zavisi od osobe do osobe. Imamo eto Baku Praseta koji zarađuje jako veliki novac. A to realno, zaista da vam Nije. Mislim, to je neka priča koja verovatno dosta ljudi stoji iza njega. Ali što se tiče drugih influencera, ja znam dosta ljudi koji sklapaju kraj sa krajem. Govore kako im je sve lepo, kako imaju novac, ali jednostavno uzimaju novac od roditelja, rade neke poslove drugi koji su nevezano za influencing. Tako da smatram da dosta ljudi pravi lažnu sliku o sebi. Pogotovo kod nas. Maša, privlači li tebe možda? Kako to podržavaš kako to komentarišeš? Pa mislim da šta da kažem na tu temu. Ja generalno njega kao ličnost, znam da je dobar čovjek i to sve, ali ono što on propagira, ja jednostavno nisam za to, ne zalažem se za to. Ne znam koliko bi se on zalagao za neke dobre stvari da je gradonačelnik, iskreno. A u kom sektoru ti sebe vidiš, na primjer, da uđeš u vladu? Gde bi sebe Vladu? Ne bi nikad politikom, baš ali nikad, da, ali da kao primjer, moram, da si negde. pa možda ministar sporta, pošto sam u sportu, pa kao ajde. Ali, eto, generalno, definitivno politikom se ne bi bavio, tako da... Maša, čija karijera? Možda ovaj svijet influencer? Pa zavisi kako kad, ali voljela bi da snimam, a i u isto vreme da pevam, a videi bi sigurno bili o pevanju, kako je to provodim dan kad snimam pesmu ili kada snimam spot, to bi sigurno radila. Maša, u kojoj zemlji ti je bilo najlepše da si se takmičila? Pa bilo je dosta, ali možda Dubaj. Dubaj je imalo je baš dosta raznih destinacija koje sam mogla da obiđem i baš mi je bilo lepo. Tamo sam osvojila Grand Prix. Bravo. Hvala.